Nastava u školskim klupama za učenike poljoprivredne škole u Vršcu nije gotova. Samo je učionica zamenjena njivom, vinogradom, plastenikom. I ranije godina leto je korišćeno za praktičnu nastavu, ali od ove u školi su rešili da vrate proizvodnje koje nisu imali ili će postojeći uvećati. Tako škola ima plastenike, njive pod pšenicom i kukuruzom, vinograd i voćnjak. Voćnjak imamo jedan stari od hektar, imamo još novi koji smo podigli ove godine, to je savremeni sistem gusta sadnja, to je pola hektara i imamo iza škole ogledni mali voćnjak i mali vinograd. I plus ovde imamo gde se nalazimo, to je stočarska proizvodnja koju polako obnavljamo. Znači, kad smo bili na poljoprivrednom sajmu u Novom Sadu, kupili smo živinu i polako sad nabavljamo mangulice i kako budu sredstva dolazila i da se vrši rekonstrukcija ovih građevina, polako ćemo da napunimo i stočni fond. U vinogradu đaci sa motikama, iako je temperatura visoka, vredno rade. Dosta đaka dolazi iz sela u opštini Vršac, ali i susednih opština. Đaci putnici su na praksi uglavnom u junu, jer im do kraja meseca važi povlašćena karta za vožnju. Moji se bave poljoprivredom isto kući, pa ne znam, ovde učimo kako se kopa, kako se prska, sve je lepo. Znači puno. Pogotovo ja i kući imam takođe vinograd i kući znam da radim dosta i naučio sam ovde, tako da super je ovde. Praksu vezanu za poljoprivredu rade đaci sa smera poljoprivredni tehničar. Oni prolaze sve segmente proizvodnje. Neki su prvi put upoznali proizvodnju u plasteniku. Pa znači mi zato što mogu i kući to da primenim. Zbog toga sam i došao u školu. Znači da mogu da radim na svom imanju. Ove godine u plastenicima držimo što se tiče proizvodnje paradajza, drugi plastenik je krastavci i paradajz i u treći je paprika. Mi smo ovdje sada na obuci, odnosno praktičnoj nastavi i tu nam dolaze smerovi poljoprivredni tehničar. Tehničari i deca nam tu dolaze i mi tu zajedno sa njima pokazujemo praktičnu nastavu. Poljoprivredna škola Vršac sarađuje sa jednom poljoprivrednom školom iz Japana pa razmenjuju i pojedine karakteristične kulture. Od njih smo dobili samurajsku soju i batat, slatki krompir. To nije nova kultura, ali kod nas se tek sada malo ovako gaji, pa ćemo mi sutra početi sa rasađivanjem i vidjet ćemo do jeseni da li ta proizvodnja može da bude uspešna. U krugu poljoprivredne škole u Vršcu nalaze se i brojni pomoćni objekti. U njima je sada smeštena mehanizacija, u delu njih i radionice u kojima se vrši popravka mehanizacije. Deo objekata je u lošem stanju, tako da oni koji ne mogu da se poprave bit će srušeni, a ostali privedeni nameni. U svakom slučaju škola je već sada jedno veliko poljoprivredno gazdinstvo gde đaci, kada je reč o poljoprivrednim tehničarima, imaju mogućnost prakse u svim segmentima u okviru svoje škole.